Na znak da brzi voz broj taj taj ulazi u graničnu stanicu, jedna grupa lepo odevenih ljudi u maslinastim uniformama čeka da se popne, ne da produže put sa vama, nego da vam put presedne. Naravno, ako ste zaslužili. Imate li nešto za carinu? Kako? Ovako. Čovek u tamnoj košulji mrmlja. Bio sam na streljanju, ali zadrhtim samo opet kada prelazim granicu. Sve mislim da sam neki veliki švercer i da će mi naći podmetnuto zlato u naročitom džepu. Dakle, prva definicija. Carinik je čovek koji misli od vas da ste zlato, koji misli da ste srebro, koji misli da niste svetac, koji zna cenu rasnih pasa, carinik je čovek koji od vas misli, koji vas gleda kao što i vi sada gledate, jel te, kao što svi gledamo, pa zašto ne i carinik? Umesto velikog švercera došao je čovek i na pitanje imate li nešto za carinu, kaže: imao sam ženu i sad je nema, sad je bila tu, ima da mi je nađete kako znate. I našli su je na drugoj strani, jedan mladi tršćan bio je ljubazan. Dobro je, baš sam se bio uplašio da je ne pretresate. Plašljiva je na granici, a kod kuće je pravi đavo. Vi se vraćate sa puta po Evropama, željni ste domovine i hladne vode, ali vi ne možete da se bacite na rodnu grudu i da je poljubite. Može, ali posle pregleda. Druga definicija. Carinik je čovek koji u vama gleda zlato, vi gledate u cariniku čoveka koji vam zagorčava život. Kod kuće vas ne pitaju šta si video u Luvru, nego jesu li te skidali na granici. Pa kakav je čovek taj carinik? Kakvo srce ima ispod uniforme? Koliku platu na ruke prima? Vi sumnjate da on može da voli, da se razboli, da ima ženu i decu. Pa kakav je taj čovek, taj carinik? A u blizini granice nema ni sela, ni grada, i kad je leto, i kad je zima. I kada između 1000 putnika treba izabrati onog koji nešto nosi. Između 1000 automobila i 5000 točkova treba izabrati baš onaj koji nešto krije. Juče je prošlo preko ovog graničnog prelaza 10.000 kola, danas nešto manje. Treća definicija. Od 1000 kola izaberi koja su tvoja, cariniče. U redu, nemate ništa za carinu. Možete ići. Ništa. Carinik ostaje posramljen. Pogrešio je. Znači, može da pogreši kao vi. Znači, liči na vas. Nije samo carinik.
Na granici, carinici su ga postavili za svaki slučaj. Pre pregleda poneki bace u bure ono što bi im carina zamerila. Neke mlade osobe idu u Pariz i prodaju kosu. Drugarica mlade osobe koja je već prodala kosu. Ovo je Der Schöne Franz. On je došao da provede godišnji odmor u našoj zemlji. Na granici je prijavio da u kolima ima 4000 ručnih satova i da će ih deponovati kod carinika. Po završetku godišnjeg odmora on će uzeti satove i odneti ih u Italiju jer tamo ih prodaje. U redu, rekao je carinik. Rekao, ali mu je sekund sumnje ostao u srcu. Posumnjao i u kolima našao još 6000 satova. Časovnici su odneti u komision, a Der Schöne Franz vraća se odakle je i došao. Pokušali ste da pređete granicu na nedozvoljen način, ali duž granice ima žica, tanka, ne vidi se. Čim je pipnete, pipnuli ste i raketu. Raketa vas osvetli i vi niste prešli granicu. Niste u Italiji. Umesto toga, evo jedne panorame Trsta. Koliko tata nosi dolara? 19, kaže dete i pokazuje na cipele. Carinik pomiluje dete, tata je kriv, ali ovog puta neka prođu. To ne znači da i drugi put povedete dete i 19 dolara. Zašto? Zato. Prosto, carinik je čovjek koji ne gleda u vama samo zlato, nego u vašim očima traži nešto čistije. A ako ne nađe, vidjet ćete ga kad nema posla kako stoji ispred rampe dok oblaci bezbrižno prelaze granicu, jer oblaci nemaju ništa za carinu.